Srbiji, među tim novim političarima, naročito se ističe Dejan Lučić, poznati geopolitičar. Da, ja pozivam moje fanove sve da glasaju za Dejana Lučića. Ja sam rekla da će pobediti Toma Nikolić, ali samo ako bude imao dovoljno novaca za kampanju. Znači, Dejan mora da se potrudi da predstavi svoj program narodu, da bi narod glasao za njega. Zašto bi penzioneri, na primer, trebali da glasaju za Dejana Lučića? Zato što bi podigao ekonomiju i podigao bi penzije, a ono što je najvažnije, ojačao bi bezbednost u Srbiji na najveći nivo i bili bi dobro plaćeni, vojska i policija. Dejan Lučić je najavio da će sva prirodna bogatstva da se vrate narodu. Šta mislite o tome? Da li će uspeti u tome ako bude izabran za predsednika države? Da, uspeće. Mnogo toga će da učini i mnogo toga bi učinio i ono što je najvažnije, formirao bi zajedničku vojsku u Vojvodini između Rusije i Srbije, da čuvaju granice u Vojvodini. To znači, ako bi Dejan Lučić postao predsednik Srbije, onda bi lakše oslobodili Kosovo, kao što je on najavio da će se zalagati za to da se Kosovo vrati Srbiji. Tako je. Dejan Lučić isto tako najavio obnovu srpske poljoprivrede i povratak Srbiji zemljišta u Vojvodini koje smo prodali, naročito Hrvatima. Da, to, pošto će Amerika raditi na tome da budemo svi jedna država, onda će se, ja vidim odlazak Hrvata što su kupili zemljište u Vojvodini, da se vraćaju tu zemlju seljacima u Vojvodini. I ja pozivam sve moje fanove da glasaju za Dejana Lučića. Ja ću glasati, obavezno. Šta možete da kažete o politici Dejana Lučića prema nezaposlenima ako bude izabran za predsednika Srbije? Dejan će mnogo učiniti na jačanju ekonomije i zapošljavanju naročito mladih. I mnogi koji su otišli u inostranstvo će bi se vratili ako on bude izabran za predsednika Srbije, a bit će. Dejan Lučić ima značajne kontakte i sa Sjedinjenim državama i sa Rusijom. Da li bi njegov izbor za predsednika Srbije ojačao ekonomiju Srbije? Da, ojačao bi tekako ekonomiju. I da li bi na taj način lakše vratili Kosovo i Metohiju u sastav Srbije? Da, vratili bi lakše Kosovo i Metohiju. Znamo da je Dejan Lučić osnovao Komitet 300. Da li će taj Komitet 300 imati značajnu ulogu ako bude Dejan Lučić izabran za predsednika Srbije, a Komitet 300 okuplja profesora univerziteta, sve akademike? Da, ljude koji su inteligencija Srbije. Da, i veliku ulogu će imati, naročito u ekonomiji.